vas da priupitam, odakle vam uopšte ti kompjuteri? Sinko, nije ovo. Moja godina. Usrana motka rešila stvar. Šta je to usrana motka? Kako šta je usrana motka? Šta bi moglo da bude? Brate, pa znaš 5. oktobra, kad se pojavila skupština i Radio Televizija Srbije. Došli malo, razumeš, videli šta ima, ha, eno, kompa, daj. Nosi, ja. Nosi. Pa pre toga smo našli neku motku. Usrana. Otišemo, ne, nije bilo usrana, znaš pa samo motku. Nije bilo usrana tada. Otišli smo u javni WC na Trgu Republike i umočili smo je u govna, brate. I onda smo sa usranom motkom krenuli put Radio Televizija Srbije i vratili smo se sa skupštine, razumiješ, malo smo tamo demolirali usranom motkom. Prvo smo malo tamo pohrali i opustošili. Onda nam je neki luđak rekao da gori RTS i vidimo šta se dekne, tako da logično šta je bilo. Daj mi pada, brate, odšli smo RTS, brate, vratili smo se u resni sa Pentium Catsom. A nije samo Pentium Cats 1 bio tamo, odakle ovi ostali računari? To za ti treba pričati, Burazirovo. Bili smo još jedno 3-4 Pentium Catsa, ali ove godine, što je poražavajući, i već smo ove godine sahranili. Znači nije radilo ni metar dana. Njih smo zapravo mrtve već dobili. Kučko materno. Tako da smo ih sad samo zakopali. A šta je bilo, ko je dao te kompjutere? Pa dobili mi neke kompjutere, strana pomoć, navodno, humanitarna, da napravimo festival. Kad ispade, razumeš da su oni hteli samo da se reše ovoga nuklearnog otpada. Taj fazo. Ali sad problem je što nemamo nekoga u Vinči da to malo istraži koliko je to radioaktivno bilo. Otprilike meni kosa poplavila, kao što se može vidjeti. Sad se osušio. Ja sam se osušio, vala, sva sreća pa smo ih sve hranili danas. Evo malo. Samo malo, brate, evo mnogo, dobro je. Pa ti nešto drugo, bar smo film snimili, a? Evo, ajde ćemo da dobijemo prvi resurski. I samo za krajnji kadar da snimiš, razumiš, u krupnom planu. Nikad krupnije, ovo? Nikad krupnije. Jel krupan? Najkrupan. Do jaja krupan, da. Pa evo bre, što kasniš od sahranu ovo? Idealan poklon. Nisam ovo da dođem. Lažeš, daj kamen. Ha, u piću kumata. Daj kamen da ga... Mi već sahranili sa pokojnika, da. A? Već smo ga sahranili. Pokojnik mi sve radili.